Johnny, ja se divim odakle ti toliko snage, borbe, želje. Čovek izgleda kao da zaboravi na sve, vidi samo loptu, koš i pobedu. Objasni mi to. Pa sad je to možda malo drugačije, pošto kao što znate, dobio sam čerkicu skoro. Oh, pa, dobro, to znam, pa, da. Ima, to je za čerkicu. Imam i trening kući. A je li tako? Imam i trening kući, nemam previše vremena za odmor i onda šalim se, naravno. Ko se tiče ove same utakmice, ona je nosila epitet derbija. Tako je. Ovo je bio jedan pravi derbi, ekipe koje su, mi smo prošle godine odigrali tri utakmice. Zna se ono su ekipa koja je prošle godine igrala Kup Radivoj Koraća. Tako je. Promenio se trener malo, taj igrački kadar isto, ali zadržali su kostur ekipe, jedna dobra ekipa. Oni su došli ovde da izvuku dva boda, da idu mirnije u dalji tok prvenstva, međutim mi to nismo dozvolili nakon, mogu slobodno kažem, loše otvorene prve četvrtine što se tiče odbrane. Kao što je Dušan malo pre rekao, ovih 90 poena kao pokazuje da nismo igrali odbranu, ali ono što vežbamo pokazali smo. Pokazali smo u drugoj, trećoj četvrtini, taj pressing je uspevao u više navrata, imali smo u jednom trenutku, ja mislim, 7-8 zareda ukradenih lopti gde oni nisu putili šut na koš. Čestitao bih i ekipi Zemuna, pravi su borci, sjajni momci, oni će biti, siguran sam, u play-offu. Mi se okrećemo narednom protivniku, to je ekipa Slodesa, idemo u Beograd sljedeće kolo, od ponedjeljka vredno da nas imamo da treniramo i to je to. Čestitam. Hvala.